Io birreci da ova e vino mi è sponsorire. Tako da krenut ćemo sa žderanjem od ovoga da ovo je nešto kiselo, primirišite. Ovo je nemoguće da prozvaka, doslovno. Bukvalno. Nažalost. Da. A i ljudi moji, mi ćemo da žderemo fantu. Kao što vidite, plava je ljudi, nemate poteškoća svega. Ovo je ljudi moji za kamermana. Da. Ovo će kamerman požderati. Evo ga. Kao što vidite, krnulo je da. U opusu, ljudi moji, možete primijetiti da su nitra kemikalije, da. Da, ljudi moji, ovo vam je otrov. Da. Tako da možete samo umriti od ovoga, ako odlučite to kupiti, jel dobro? I sada ćemo da požderemo. Neću ja to sam pojesti, to će kamerman dobiti možda. Jer man želi, ali... Idemo mi probat. Da. Rećemo ovaj. Jam. Ovo je odlično! Ukus paprike! Ok, kamera nešto. Kamerman će također nešto požderati. Ljudi moji, ovo je najjači proizvod kojeg smo do sada požderali. I ovo bi vam dao definitivno 10 od 10, ljudi. Vidite, još i žvrčka, da. Tako da, da. Še da bi do sada mogli probati. Mislim, požderati. Ovo. Kao što vidite, jako gospodski sam otvorio, da. Ovo tu ima nešto, ne znam šta je.
Ne znam šta bi rekao, malo je gadno. Ovo skoro osobito neko, osobno neko. Da, možda neko od vas ovo li, ali za mene nije nešto. Kamerman može to sa odlučnosti jesi. Tako da, kamerman možda će to biti fino. Možda neće. Dobro. Njesto je završilo na polu. Da! Da! Požderati, ne mogu vjerovati. I nekad žderanju dolazi kraj. Kao što možete da vidite, to otprilike ovako. A few moments later. And now, love. Tommy Bill, and to all.